Dečko, dobroveče. Dobroveče. U ovom vremenu, sada kada su ljudi, ja bih rekao, u nekakvom raskoraku, dolaze nam izbori, nekakva, neću da kažem mržnja, ali između ljudi ima dosta toga što nije dobro. Ti si svojom muzikom uznemirio u pozitivnom smislu ovaj grad i pomogao ili doprinuo da, da Pirot liči na Beograd. Ovo mi je kao Knez Mihajlova. Odakle ti ideja da dođeš ovde? Odakle si? Ja sam rodom iz Leskovca, živim u Nišu, putujem odatle i putujem po celoj Srbiji zapravo, a u Pirot sam došao prvi put pre dve nedelje i iskreno ne znam odakle mi je palo na pamet da dođem ovde. Čista intuicija mi je rekla da dođem ovde, ništa više i ništa, sam na izuzetno prijatne ljude, izuzetno lep grad. Prvi put sam ovde bio pre dve nedelje i nisam mogao da poverujem da je grad ovoliko čisto, ovoliko lepo sređen, da ima ovoliko pozitivnih ljudi, da ima ovoliko bluzera, rockera kojima se zapravo sviđa to što radim. Tako da, sraćaju ljudi, baš sam prijatni, hoće pričaju s tobom. Vrlo često stanu i pričaju i pitaju i imaju muzičke želje, uglavnom nešto vezano za blues, za rock. To me je poprilično puno začudilo. E, zapravo, student, čime se baš? Ima više rockera ovde nego u Nišu. Jel tako? Ima da. Dosta. Pirot ima tradiciju. A jesi student, čime se baš? Jesam student, sam automatike na elektronskom fakultetu. Imam još 7 ispita da završim i otprilike ovo radim dok ne završim fakultet, a posle ćemo... Je li ovo zadovoljstvo ili ipak je prilika da se održavaš? Na prvom mestu zadovoljstvo, na drugom mestu uspevam i da živim od toga, odnosno da sebe izdržavam dok studiram, tako da skinuo sam se sa, što bi rekli, sa grbače roditelja, a uspevam, dakle, i da, da kažem, steknem neku popularnost i da završavam fakultet u isto vreme, tako da od svega pomalo. Ja sam jedan od velikih protivnika one priče da su Piroćanci škrti. Evo ovaj gospodin ovde, sad ću da ga slikam, čeka, hoće da ubaci neki dinar, pretpostavljam. Gospodin je iz Pirota. Da, da. Vi niste iz Pirota? Ja nisam iz Pirota. E, ja sam iz Pirota. Ali dobro, nema veze, vi ste tu. Interesuje me, vidim da, jer hoće Piroćanci da ostave, manje je bitno. Bitno je to što si tu i što je tvoja muzika ulepšala večer. Stereotipi postoje samo u vicevima, da vam kažem odmah. Niti je tačno da Leskovčani jedu samo paprike, niti je tačno da ovde niko ne priča sa više od dva padeža, a isto tako nije tačno i da niko ne ostavlja pare. Da vam posla, svako ko me se dopadne, ja nikog ne teram da mi ostavlja pare, naravno. Svako ko me se dopadne priđe i ostavi neki dinar. Iskreno, meni je više bitno da me sluša što veći broj ljudi nego da zaradim, ne znam, ja milione ili šta god. Dođe publika ovako da te sluša? Ali dođe, kada ima ljudi se okupiti. I dok te sviraš uveče? Baš mi je drago. Pa evo koliko sad ima sati, 8:30, završavam polako. Jel dolaziš i odlaziš kući ili tu spavaš? Pa ovog puta ću ostati 2 dana. Prošli put sam bio samo 1 dan i preprošli put sam isto bio samo 1 dan. Ovog puta ću ostati 2 dana, pošto je sutra vikend, pa možda bude bilo nešto. Jesi našao neki prijatelj stekao? Za sada ne. Upoznao sam dosta ljudi ovde, međutim, da kažem, stekao sam poznanike, recimo. Aha, spavaš u hotelu ili... Da. Dobro, kako se zoveš? Ivan se zovem. Ivan je dobro. Ajde, nastavi da radiš. Ivan Vukadinović se zovem, možete me naći na Facebooku Ivan Vukadinović. Izaći ću sigurno u prvih 5-6 rezultata. A ti ćeš ovo videti na portalu Plus Online. Prošli put kad te neko snima i poslao nam, bilo je preko 5000 poseta. Mi smo bili ponosni, nadam se da će sad biti više. Drago mi je. Ajde neku laganu, malo pre si počeo finu. Važno. Ajde, srećno. Hvala.